zovu me Joker. Sad, ne znam, ja, šta im to znači, da sam smešan ili šta sam? Izgledao je kao jedan klinac koji se bavi košarkom rekreativno. Jedno mesec dana je radio sa strane samo na fizičkoj spremi da bi uopšte bio sposoban da se bavi profesionalno košarkom. Dejan je rekao, kaže, ovi će meni da igra vrlo brzo i to dosta. He just powers over him and lays it in. Bagley. Ovaj momak je stvarno neverovatan. Chance for the break. Jokić. Oh! Ovo što on sada radi je stvarno neverovatno. Jedan u 100 godina. To je nešto jako malo, a to malo jako puno. Ostani Nikola. Čovek koji pravi razliku. Joker. Ponedeljkom u 22 na prvom.